Ko vama pruža najveći osjećaj zaštite? Ko vodi ljubav? Ne, ovo ni ne razumijem, to nešto. Nije mi jasno. Ako znači, neko požari što znaš da, te, da. Da će ti pomoći. A, to da. Pa dobro, ne mogu, dobro, rečeno je u pismu, ne mogu za sebe da glasam. Ali evo, prvi deo pisma, znači, prošli ste kroz mnogo situacija da ste mogli vidjeti kako se drugi zadrugari ponašaju kada gube, kad pobeđuju, da li lako ili teško praštaju. Sada ćete birati za drugara koji vama lično u dubini dobro duše pruža najveći osjećaj zaštite. Znači, za sebe ne mogu, pošto ja praštam to brzo svima. Ko meni? Pa ja nisam kim niš. Meni ne treba nikakva zaštita, nešto to. Da, ja ništa ovo sad ne razumijem. Ko pruža osjećaj? Pa znaš kako? Ko mi pruža osjećaj zaštite, ja ću to više, ima više ljudi. Naprimjer, eto, to za praštanje, ja pošto često sedim pored Karića, neću glasati za tebe, ali ću reći, ti često se iznerviraš, da li ja prdno kad izlažeš pa prekineš, ili se naljutiš, na svakog se naljutiš, ali ne duže od minuta. I to sam primetio da praštaš, a meni lično najveći osjećaj zaštite ovdje pruža, ja i on se ovdje puno ne družimo, imamo različite mišljenja o realitiju, ne slažemo se oko mnosta stvari, ali znam da se na njega mogu osloniti uvek u svakoj situaciji kad mi je problem, kad je teško, iako mi smo u prolazu, on vodi svoj reality, ja svoj, to je za mene lepi Mića. Jer to je nešto između nas, lično to nema veze s realitijem. Da, imam problem, a nemam u zadruzi ovdje problema. Ima ljudi dosta koji isto. Janjušu bi mogao se poveriti, mogao bi Kariću, mogao bi i Caru, ne znam kome sve još. Dosta ljudi ovdje bi imao poverenja da to. Ali ipak izdvojit ću Miću, zato što mi se ipak znamo iz polja, da imam pravi problem zaista u zadruzi, pričao bi s njim. Da, da. Znači, tako da ovo je možda malo više lično nego vi. Vi ste se većina ovdje upoznali. Mi se znamo iz spoljnog sveta. Na moju sreću nemam tih problema. Da mi ne treba za sada razgovor ni sa Mićom, ni sa kim od vas u te prirode. Ali da bi imao taj problem, vjerojatno bi pričao s Mićom. A što se tiče ne zaštite, poverenja kome bi se još mogao obratiti, to je isto Đedović. S njim vodim neke druge razgovore. Ponekad van realitija, vodimo često i u realitiju, to nekad kad blatimo, ali isto mislim da bi me razumeo kad bi mu pričao. Tako da glasat ću za Miću i tako. Nije ko bi te razumeo, nego ko ti pruža najveće osjećaj zaštite? Pa meni je zaštita ako s nekim mogu da obavim razgovor zaštite. Da imam problem, kome bi se to, znaš... Znaš, zaštite. Od čega da me zaštite? A možete riječima zaštititi od samog sebe da ne napraviš neki problem pa da ti pomogu. Pa to mnogi, tu onda Janjuš isto. Janjuš, Mića, Karić, oni bi uvijek skočili. I Mensur je skočio i ti. Dosta ljudi bi ovdje zaštitilo me. Dobro, eto, Miki, ti si... Znači, Matora bi skočila da se bije sa mnom zajedno, to znam. Razumem. Tvoj glas daješ lepo Mići. Daj Mići, zato okay. Što smo mi iz spoljnog sveta znamo i da imam neki problem, s njim bi razgovarao. Okay, Matora, Ša, pa Martina, pa Ana. Ja ću prvo da se zahvalim isto i Jermina. Jermina, hvala ti što si me za sve ispoštovala i Mikiju. Da. Puno te volim, nemam reči, stvarno hvala ti na svemu. Eto, Miki ćemo da uživamo. Kad izađemo, upoznaću te sa dva maksimalna frajera. Što se mene tiče, u kući, to znate svi, Stepan Karić i Đedović su neko ko me pozna i pre mog reality, pre svega. I na njih kuku god, eto, možda provodimo vreme zajedno, ali zaista i koji znaju da kažem, baš tajne o meni i o mom životu i o svemu. To su oni i definitivno imam poverenje u njih i njih izdvajam od svih. Posle toga, naravno, tu su Dalila, Rešićka i Anđelo. To je to. To je za mene u kući. To su moji ljudi, pogotovo Dalila. Ona, nju čak ni ne pitam za savjet zato što znam da bi me podržala u svemu. Znači, ona bi sa mnom skočila de god da treba, idemo kola, ludilo to. Dok je Rešićka ta koja motri, gleda, prati svaki pogled moj, meri mi na sat koliko gledam, šta, znači to je neverovatno, znači druga Aziz ili ti Jermina. Tako da ja vas izuzimam iz svega, ali neko koje, osvrnut ću se na to praštanje i na taj deo, neko koga sam ja izdala, koga sam izneverila kao prijatelja, kao neko ko mi je jako drag, to je Aleks. Eto, ona mi je oprostila, dali smo drugu šansu našem prijateljstvu.
Nadam se da, da će ovoga puta sve biti okej. Okay. Eto i njene da se ne sekiraju. Juče nisam pozdravila gospavu Ljubana, pozdravljam vas. Tako da, definitivno, eto, zbog tog dijela, zbog tog praštanja i zbog toga. A i, eto, čak sam se, juče sam me pitao Darko na intervju. Čak ja i Alex mnogo pričam o porodicama. Čak, eto, ostavila sam potrebu da ispričam deo detinjstva mog tate, što nikad nikome nisam rekla, čak ni u moje najdražoj vezi. Tako da, definitivno imam tu taj neku... taj osjećaj sa njom, tako da je to Alex. Bravo, Matora, hvala ti. Idemo ša. Bravo. Ćao, Nenade. Sklonit ću te slasti, vidjet ću. Atentat pripremam. Tako sam ti preuzvao. Ovaj, dobar dan, dragi zadrugari, dobar dan svim gledalcima. Mikiju je rođendan bio super, još jednom da kažem, znači, hvala što nas je pozvao sve, bilo je top. Pa ovako, po meni je to Irma, ona je, šalim se, nije, ovaj... Pa ovako, ima dosta zadrugara sa kojima se poznajem dugo, da li od prošle sezone ili od spolja. Ovaj, mogu da kažem da je par njih tu kojima onako verujem, na koje mogu da se oslonim nekako, evo da kažem i, ali Sale Lux je neko koga bi izdvojio, njega znam također od spolja, imamo brda zajedničkih prijatelja, otprilike neki sličan život vodili, tako da se kapiramo u potpunosti. On je neko s koga bi ja stao uvek, nadam se on uz mene također, mislim ne nadam se, nego siguran sam. Umemo mi da se posađemo i sve to, ali to je onako drugarski, tako da su to više rasprave, nisu svađe. Tako da eto, na njega mogu da se oslonim. Pored njega naravno tu su Marko, Sandra, Fran, ono, ti Kari, tu je Jaki, tu je Miki. Znači postoje ljudi stvarno koji, na koje stvarno, stvarno mogu, čak i Miće, eto da kažem. Miće je uvek nekako tu kad sam u... Čekajte samo da dođe. Miće je uvek tu kad sam u nekom haosu, uvek je tu da me skloni, da me savjetuje. Da... Znači stvarno, Miće, mi možemo i da se raspravljamo i šta god kao god. Uvek si se postavio kao Ćale i to cenim. I ono što sam pogrešio tiše, i dalje. Tiše, ajmo, posjećamo da i dalje mi je krivo to da znaš. Ali eto, ovog puta ću da izdvojim Luxa. Lux je neko ko mi je nekako najbliži, tako da je to to. Doviđence. Ćao. Ćao, Nešo, ćao. Ćao, bivši... Da sad nije vođa, ljudi. Bivši. Svakome i koje možda svakome daje taj osjećaj zaštite. Mislim da je definitivno lepi Mića, ne prema meni, mislim, i prema meni, nego i prema drugima. Nikada, i kada su ga ovdje psovali i vređili, kada se svađaju sa pojedinima, nikad nikom ništa nije zamero ili je bio, zlopamtilo i... i bio zlopamtilo pa mu pojedin. Imamo eto, tu primjer kada se i svađao, na primjer, sa Dalilom i imao te neke žestoke svađe kada mu pričalo da ga mrzi i slično. Mislim, ne samo ona, nego većina sam se setila toga iz te situacije, gdje nakon toga svako kada je... Dobro, Ana. Kada je bilo kome loše, Miće je tu. Kada vam treba rame za plakanje, svi vam idu u pub kod Miće. Kada vam je loše, kada ste gladni, kada vam nešto treba, uvek je tu Miće. Mislim da ne samo meni, nego da većini ovdje za drugara, pa čak i starima, daje osjećaj zaštite. Tako da, eto, mislim da nema tu neke prevelike filozofije, tako da, eto, odabrali bih Ćomija. Hvala Martina. Ana, izvoli. Svima. Pa ja nešto ovdje, ne znam, nešto mi ne treba neka zaštita. Ali iz nekih prethodnih dana... Da, da me ne napune olovom slučajno. Iz nekih prethodnih dana gdje smo negdje uvek, kad god je ona imala problem ili ja, ili se ja potukla ili ona, uvek smo sprečile jedna drugu i uvek je bila tu za mene u tim nekim stvarima, to je Dalila. Ko je, izvini, molim te? Dalila. Ali pričamo nekim prethodnim, ne ovom. Okej, okej, nisam te... Ovdje su nisam nešto... Alek, izvoli. Dobar dan svima.